Milica hoće da postane tutuberka. A jo, pa može antibioticima? Dobar dan i dobrodošli u najnoviji make-up tutorijaš. Pa treba joj za nekakav make-up tutorijaš hoće da pravi, razumiješ ti? Airplane mode upaljen i krenuli smo. Kako ste, šta radite? Da ne zaboravim, na kraju samog videa imamo giveaway 7.6. I nadam se da ćete uživati u videu i nakon toga da ćete uživati u poklonima koje vam darujem već nekoliko dana. Highlighterka, Beauty Blender, Eyeliner, Pruder Fit mi je 110-ka. Pruder Fit mi je 110-ka. Onda Pruder za setovanje. Obično ljudi kažu da se ja uvijek šminkam isto, što negde i jeste istina. A i nije istina. Dakle, neutralna šminka je ono što ja volim od uvek i umem da se našminkam i malo više smoky i malo drugačije. Međutim, što bi rekla jedna moja drugarica iz Makedonije, ne se zamaram, uvek žurim, tako da što se kraće šminkam i što brže to odrađujem, to znači da ću manje zakasniti. Postoji par nekih forica za koje me vi pitate već pa jedno dve godine od kad nisam snimala, posebno za onaj eyeliner koji izvlačim senkom. Tako da danas radimo rutinu koju ja, znači, radim vjekovima. Krećemo rutinu sa Pixi lotionom koji uvek koristim pre šminkanja, pre spavanja i pre svih važnih stvari u životu. Glas mi je malo kao da sam pjevala, iako nisam. Pričala sam malo pre na storiju, jako sam se klepila, vrata su mi se zatvorila na glavi od kola i ovaj deo me strašno, strašno boli. Nakon što je lice očišćeno, pustim ga minut ili manje od toga, zavisno koliko žurim pre nego što nanesem sljedeći proizvod. Što se tiče sljedećeg proizvoda, može da bude krema, može da bude primer, može da bude šta god vi inače koristite. Strobe krema je nešto što ja volim, dakle ovo je strobe krema od MAC-a, Pink Light. Koristila sam i Gold Light, tako da to je više onako do toga kako vam dođe koji dan. Jer ne smatram da može da promeni boju pudara, pogotovo ako se dobro zamalterišete. Nakon toga koristim svoj ove godine omiljeni puder, iako sam ga koristila i prošle. U pitanju je NARS Natural Radiant Longwear Foundation, a boja Stromboli. Međutim, ne koristim ga na isti način kao pre. Stavim 4 pumpice ovog pudera, jako je mala pumpica pa iz tog razloga 4. I puder ću pomešati sa jednom kapljicom ovog ulja. U pitanju je DM Alverde Bio Val Rose, odnosno ulje divlje ruže, koje inače koristim za sve namene, samo što ga ne pijem i obožavam ga, a mislim da to već znate. Najviše volim da ga koristim uveče, jer se probudim onako odmorna i najviše volim da ga koristim sa puderom. Pretpostavljam da će neke devojke pomisliti da ukoliko stave ulje u puder da će taj puder biti masan. Ne, samo će se mnogo lepše naneti i bit će mnogo laganiji. Uopšte ne znači da morate više da setujete puder zbog ovog koraka. I ono što radim u poslednjih ne znam koliko jeste da nanosim, pogotovo ovako razređen puder, nanosim rukama jer želim da postignem te neki najlaganiji efekt. Na određene mjesto gdje mi treba više pudera, odnosno jača pokrivna moć, dodam malo pudera sa Fenty Beauty Blenderom koji mi je omiljeni u posljednjih nekoliko mjeseci. Inače, cijelo telo mi je toliko tamno, a lice mi je toliko svetlo da kada izađem da pustim baby da piški, ljudi se šokiraju. Nezaobilazan korak i ovo se ne šalim, ovo nije zbog vas. To stvarno tako radim. I obavezno stavite malo pudera u obrve, jer ćete onda lepše iscrtati obrve posle. Obavezan korak, ovim što ste čistili lice, sad skinite puder sa ruke. To mi je sad ušlo u rutinu pa mi ne ostaje, jer sam mnogo mjeseci išla s puderom na ruci. Ljudi su me malo čudno gledali, nisam uopšte bila sigurna zbog čega. Kada smo gotovi sa puderom, prelazimo na konsiler. U posljednje vrijeme kao konsiler koristim NYX Can't Stop Won't Stop i mešam dve nijanse. Da mi ne bi bilo prosto da se našminkam, nego
ipak malo teže. I stavljam ga samo ispod očiju, ne radim više nikakve trouglove ni ništa. Sada prelazimo na setovanje lica. Dakle, sve uobičajeni koraci. Koristim Chanelov pudar za setovanje. Ovo je boja 20 i imam boju 40 kojom ću setovati ostatak lica. Ovo je samo za deo ispod očiju. Uzimam četkicu, svrbi me, ako vas svrbi oko nosa, to znači da neće biti svađa nego za malo. Uzimam Kat Von D četkice, inače ukoliko volite četkice, želite da uložite u četkice, mislim da su nedovoljno hvaljene četkice Kat Von D, ne znam koja mi je omiljenija, bukvalno mi je životni cilj da imam celu kolekciju Kat Von D četkica. Sada setujem sa istim pudrom u prahu, samo nijansa 40. Sljedeće što radim jeste da stavljam highlighter. Sigurno, otkad imam highlightere, otkad su oni popularni, ovo je jedan koji sam najviše koristila. U pitanju je Couture highlighter od YSL-a. Mislim da ne postoji neka specijalna boja, mislim da je to bila kolekcija koja ima samo ovaj jedan. Ovo je apsolutno najdivniji highlight zato što je toliko suptilan, kao i generalno njihova cela kolekcija. I imam sad kao novi ovaj fazon, jela sam burek i umastila sam se po nosu i malkice ovde. Međutim, najveći fokus mi je svakako na vrhu jagodice. Što se tiče konture, recimo da je to nešto zašto me ljudi jako često pitaju, pa od vas do Sare i ljudi generalno jako vole kako ja nanosim konturu. Ono što ću vam reći jeste da možete da koristite tonu proizvoda i da ja uvek koristim jednu četkicu, a proizvod nekad koristim Bourjois čokoladu, nekada koristim The Balm Highlight and Contour odavde, nekada koristim moju omiljenu Kat Von D koja vidite koliko je potrošena, NARS, i to NARS Laguna ovde. I odnedavno koristim MAC Harmony, ovo je u stvari rumenilo, međutim totalno je brown i to onako taupe, tako da je to ono što koristim u poslednje vreme. Glavna stvar je, kažem, u četkici, koristim Kat Von D Shade and Light četkicu koja je apsolutno savršena. Ukoliko želite suptilnu konturu, onda treba da idete sa što mekšom četkicom. Ukoliko želite konturu koja je onako sharp, oštra da ne kažem na srpskom, onda koristite što jaču četkicu koja pruža više otpora kako bi vam kontura zaista sekla burek. Ono što ja mogu da kažem jeste da je ovo najsavršenije od svih koje imam, a da se ne lažemo, imam ih baš mnogo i baš previše. Nema tu sad nikakve pameti, osim što kad radim konturu, ređe radim pravolinijski, već ovako nanosim sitnim kružnim pokretima kako bi to bilo što opet suptilnije. Ej, ono što nekada koristim, s obzirom na to da se bliže 30. i da su mi u 20. porice bile fine, međutim u poslednje vreme ovde mi se izražavaju pore i ono što koristim jeste Porefessional od Benefita primer, međutim to bukvalno svake presutne godine kada se setim, jer ja na primjer setim se sada kada sam već nanela sve, tako da taj korak ne bi bio loš da se malo češće koristi. I utopljavam celo lice. Također volim da povežem celu priču pa isti taj proizvod stavim i na oči, što vas opet neće mnogo začuditi. I recimo da je to što se tiče konturisanja. Sljedeće na redu jeste Couture Blush, ista linija YSL kao i highlighter i bukvalno Barbie rumenilo. Također jedan od proizvoda bez kojih stvarno ne mogu. A sad ćete vidjeti i zašto. Kao mešavina highlightera, rumenila i nečeg čarobnog, bukvalno se osjećam kao iz Disneyevog crtanog kada stavim. I dok imam rumenilo, stavim ga i na oči, opet kako bih nekako celu priču povezala. Naredni korak su obrve. Olovka za obrve. E, to mi je najteže. Što? Pa ti znaš kako je ona imala obrvice. Jeste i ja. Pa dobro, jeste. Znalo se da je torbica iz aviona kad je vidiš.
Pa dobro, i? I neki dan uzela pincetcu, onu smiljenu, sve ih je počupala. Tako je. Skoro je golo ostalo i onda crta. Pa reci ti meni, je li to normalno? Pa je, pa Dragane... Pa kako je normalno, ti čupaš se, pa crta, čupaš. A ti to ti s žensko, ti mi objašnji. Bože, Dragane, što si primitivan, baš si primitivan, samo da znaš. Pa... I reći ću vam da koristim tri proizvoda. Prvi je NYX Precision Brow Pencil u nijansi F Brown. Sljedeći proizvod jeste Shape and Shade Brow Tint u nijansi Taupe od MAC-a. I na kraju Maybelline Brow Precise Fiber Filler. Ja moram da kažem da, iako imam samo tri proizvoda, dosta mijenjam tehniku. Dešava se da nekad koristim samo NYX, da nekad koristim samo ovaj MAC, tako da varira od neke navike u datom momentu. Ono što prvo radim uvek jeste da raščešljam obrve. Krećem od donjeg dela, inače jednom mi je neka devojka poslala koja radi obrve kao ej, vidjela sam te bez obrva, kao mislim da bi trebala da ih popuniš japanski. Ja kažem, gospođo, ja sebe svaki dan vidim bez obrva. I svaki dan vidim da je to ludilo. Ali moram da kažem da što manje ih čupam i što su gore bez šminke, to su bolje kada ih dopravim. Tako da popunjam ovaj donji deo i crtam bukvalno dlačice jednu po jednu. I zanimljivo je da je taupe nijansa dosta svetlija od mojih obrva, ali se to toliko lepo uklopi da... Kao da sam neki znalac. I vučem linije na gore. Kada me ljudi pitaju kako radim obrve i kada kažem izvlačim dlačicu po dlačicu, prvi komentar je, ju, pa zato to ne oduzima mnogo vremena. Međutim, istina je da ih mnogo brže radim nego kada radim sa bilo čim drugim. I radim isto na drugom oku, odnosno obrvi. I kada sam taj deo uradila na gore, sada krećem redom da popunjavam istom tehnikom od gore. Dakle, kako rastu od dlačice, tako ih ja i dodajem. Ako vidim da rastu na dole, ja idem na dole. Ukoliko vidim da rastu na gore, crtam ih na gore. I kada dođem do samog kraja, onda začešljam ponovo obrve i crtam ih kao da je duvao vetar, pa se to dosta odrazilo na moje obrve. Eventualno, s obzirom na to da nisam sve redom popunjavala, uzmem pa prođem, čisto da ne bih negdje imala rupu, prođem po sredini NYX-u. Nekada mi kažem dođe period kada ne koristim ovu MAC-ovu, taj period nije sad, nego koristim samo NYX i ta tehnika je dosta brza. Tako da, tako bi izgledala jedna završena obrva, s tim što na kraju, naravno, dodajem ovaj brow tint, vraćam se sa dve obrve. Dobar dan i dobrodošli na moj kanal sa dve obrve. Samo da kažem nešto, obrve ne treba da budu... Ovo je sad s početka mog bispanja pre 7 godina. Obrve ne treba da budu sestre bliznakinje, obrve ne treba da budu sestre od tetke, obrve, a ne, treba da budu sestre od tetke, više ja sam zaboravila. Znači, treba da liče, ali prestanite se, trudite da budu iste, uštedit ćete vreme, uštedit ćete živce, manje ćete kasniti. Toliko me svrbi ovo, kada bi mi neko samo rekao šta to znači. I sada se bacamo na oči. Što se tiče očiju, ovo je tehnika koju koristim bukvalno 1000 godina. Ukoliko imate oči kao ja, moje malo padaju dole. To izgleda naravno drugačije kada stavim maskaru. Međutim, ukoliko imate okrugle oči, ukoliko imate svakakve drugačije oči da nisu mačkaste, ovo je trik koji će vam dosta pomoći, koji će vam uštedeti vreme u odnosu na vreme koje biste potrošili da stavljate regularan eyeliner. I izgledat će onako kao, ljudi, nisam se stvarno spremala, pa ja ovako izgledam kad ustanem, šta vam je? I možete da koristite naravno koju god senku, možete da koristite bronzer. Ja sam bukvalno radila za Music Week ovaj look sa roze senkom iz Huda Beauty palete. Nekada je radim sa ovim senkama, ovo je MAC, neki limited edition. Ali kažem, senke su nebitne, bitna je tehnika. Što se tiče tehnike, sve što vam je potrebno jeste da imate uglastu četkicu koja nije preterano tanka
i koja nije mnogo mekana, već pruža određeni otpor kako biste mogli najbolje da izvučete liner. Ono što ću prvo uraditi, pomešat ću ove dve nijanse, recimo šampanjac i roze vino, a obe sa šljokicama. To ću staviti u ugao oka. Na ostalom delu oka, odnosno u samom pregibu, već imamo rumenilo i bronzer ili konturu, tako da nam tu ništa ne treba. Ovo ćemo dodati samo da ne bude golo i to samo malkice. Što se tiče samog eyelinera, koristit ću ove dve nijanse. Ovo je neka neutralna brown, ovo je brown koji ima malkice crvene u sebi. Ništa, umočim četkicu i bukvalno izvučem prvu liniju ovako. Jel, paziti tu, paziti to. To je za sekund jedan. Dakle, malo je pojačam i manje pritiskam kada sam pri kraju. I onda uzem isto to i vratim na napred. Stvar kod senke, osim što se mnogo brže nanosi, to što ukoliko pogrešite, bukvalno možete odmah da popravite. Tako da, iz više razloga nije tako strašno kao eyeliner. Nekada ovo radim do pola oka, nekada radim celo. Sve zavisi od raspoloženja. I ići ću samo do pola, to jest ovako. Kao što vidite, oko sada ne izgleda toliko okruglo i dobijete te neki mačkasti izgled oka. Radim isto na drugom oku. Ugao treba da vam dođe, da pogledate malo od dole, i ugao treba da vam dođe gde se vodena linija završava. Dakle, vi bukvalno produžavate ovako vodenu liniju ca prema obrvi. Ukoliko se desi da negde pogrešite i treba malo preciznije ispravka, predlažem čistu uglastu četkicu koja će to za čas popraviti. Što se tiče maskare, nikakva novost, Lash Sensation od Maybellina. Kako nanosim maskaru? Nanosim više ne dva nego tri sloja. I to prva dva zajedno, a onda kad se malo iskuliram dodam treći sloj. Sad ćete da vidite. Uvek gledam od dole. I prva ruka jeste da ih lepo raščešljam i da ih dovedem u neku pristojnu formu i da ove koje su u uglu podignem jer često padnu. Prelazimo na sloj broj 2 i radimo maltene istu stvar, s tim što se malo sada fokusiramo i na krajeve. Vidite veliku razliku između jednog sloja i dva. I vidite razliku između toga kada se ne uprljate maskarom i toga kada se uprljate maskarom. Tako da i ona je takođe evidentna. Sada pustite trepavice da zableje malo. Dok one zableje, mi se bacamo na usne. Koristim 4 MAC-ova Carmina. Ovo, fali mi jedan half and half. U pitanju su matte. I to je onako rozikasto, losos, pa malo i narandžasto. Ovo je Honey Love, imam ga baš odavno. I on je malo više boje mesa, Creme de Nude, ovo je prelepa nijansa. On je baš onako nude sa tek nešto roze. Ono što sam naučila od Jovane Izabele jeste da, što se tiče bar MAC-ovih karmina, što više slojeva stavite, to će vam duže trajati. I ja uvek počinjem sa nekim najneutralnijim, to bi inače bila nijansa half and half, ali trenutno nije ispred mene, pa ćemo krenuti sa nijansom Creme de Nude, koja je dosta svetla. Ono što koristim kao olovku, koristim dve. Jedan je Aura Lip Liner 62, druga je MAC olovka u nijansi Whirl, koju ćemo sad koristiti. Da, sljedeće što koristim jeste Honey Love, on je malo više nude i mip. Na kraju je ostalo da stavimo treći sloj koji će životno promijeniti situaciju na očima.
Malo sam se duže zadržala na usnama nego što to inače radim. Pa sam možda i zakasnila za treći sloj. E sad, na samom kraju uzmem četkicu koju sam setovala lice i prozim čisto neke delove koji me svrbe ili za koje smatram da mogu da se dosta brže zameste. Tom tararom! I to bi bio moj look. Dakle, ništa prenapadno, čak u 99% slučajeva nosim i eyeliner koji je još kraći i koji je još svetliji kako bi se što manje primetilo. Ne znam da li vam je neko pokazao kako se inače ljudi snimaju. Dakle, ovo je top. Dole imam haljinu koja je presavijena na pola. To često može da bude i pidžama, tako da ako mislite da sam glamurozna, verujte mi, jesam, samo do ključne kosti. Na dole je sve samo ne glam. Nadam se da ste uživali i nadam se da ste spremni za giveaway koji dolazi za 5, 4, 3, 2, evo ga! Dakle, ljudi, ovo je današnji giveaway koji vam je omogućio DM. Tako da, odakle krenuti, jel? Ajde odavde. U pitanju su proizvodi za kosu koji su većinski dole. Imamo šampon, ovo je balzam, zatim anti-split serum, zatim Übernacht Aufbaufluid, pretpostavljam nešto što se ostavlja tokom noći, zatim sprej za beach waves, body lotion, zatim ovo su dve pene za tuširanje, ovo je balzam za kožu, zatim Stardust Shimmer, ovo je mist koji u sebi ima šljokice, zatim Pure Soft krema za ruke. Idemo malo na negu nogu, ovde imamo Doppelfusselfall! Turpija za noge. Ovo je slučajno ovde. Ovo je peeling za telo. Ovo je krema za noge. I ovo je krema za noge, samo što je u drugom pakovanju. Zatim dezodorant za noge, zato što ne želite sebi da dopustite one situacije. Zatim kupka. I dva puta ove čarapice za noge. Zatim šampon za suvo pranje kose. Opet se malo vraćamo na kosu. Ovo je maska za kosu kao i dve ampule. Ovo je profesional linija. Zatim imamo nešto od Pura. U pitanju su Moisture Mist, odnosno ovo je čista i bistra voda sa glečera Aljaske, nešto što vas osvežava, zatim iz iste linije ulje, ovo je sapun za ruke, znate da ovo obožavam da koristim, ovo je Alverde umivalica, zatim imamo opet tri proizvoda za kosu, pa onda ogroman body lotion, zatim Zoella body pudding, jedna od omiljenih stvari za mazanje tela, dva proizvoda za sunčanje ukoliko i dalje niste otišli na more ili imate u planu uskoro, labelo, zatim glow spritz, odnosno ovo su, mislim, također šljokice, Joskin za skidanje šminke, pena za brijanje nogu, mus za ruke, puder za volumen, ovo je ulje o kome sam pričala danas, ulje divlje ruže, život ne može biti bolje nego kada stavite to. Imamo dva puta po dve maskice, zatim ampule koje sam vam hvalila i koje i ja koristim. Zatim Nature Schön, sva tri na bazi masline. Biore tračice za uklanjanje mitisera, Ebelin su đerčići, krem peeling od breskve. Zatim ovaj proizvod koji također znate da obožavam, ovo je ružina voda za osvežavanje. Opet imamo dve maskice, imamo tonu lakova, zatim ovdje imamo neke proizvode za usne, imamo maskare, opet usne, lak opet, zatim eyeliner. Ovo su one bombice od It Skina koje stavite u frižider i sutra se probudite sa predivnom kožom. Imamo jednu paletu senki za oči, zatim jednu paletu highlightera, ova četkica za nanošenje, pa ja bih rekla rumenila. Ovaj najslađi puder za setovanje, 183, ovo je face baking puder, zatim rumenilo i Plump and Kiss lip balm koji ima u sebi neku boju. Sve što treba da uradite jeste da ostavite komentar ispod videa i već sutra objavljujem pobednika.